Gospodine Stanojević, ja bih vas da zamolim za analizu i da mi odgovorite kako vi gledate na 100 međunarodnih posmatrača iz 40 država. Da vam kažem, ja sam u principu danas trebao da budem na nekom drugom mjestu, ali iz objektivnih razloga nisam, tako da ono što je jako bitno, ja sam 2012. i u tim nekim periodima sam bio i međunarodni posmatrač na predsjedničkim izborima u Rusiji i parlamentarnim izborima u Rusiji i Ukrajini između ostalih, znam kako to funkcioniše. I zato hoću da obratim sada pažnju, pošto sam gledao kako ukrajinski mediji danas pokazuju i zapadni mediji pokazuju, a to se opet nadovezuje na cijelu ovu priču. Imate recimo snimak gde ide čovjek sa automatom i između njih ide 2-3 čoveka i pozadi ide čovjek sa automatom. I oni to pokazuju kako Rusi sa Kalašnjikovom idu kod ljudi od stana do stana i teraju ih da glasaju onako kako treba. A u stvari reč je sasvim suprotno. Da je doneta odluka, zašto se izbori se održavaju uglavnom u jednom danu, ovdje se održavaju nekoliko dana, upravo zbog toga, zbog što su oni imali informaciju da će, ukoliko dođe do skupljanja velike mase ljudi u određenim centrima, oni mogu da granatiraju, doći do velikih žrtava. Donešena je odluka da će ljudi koji nisu mogućnosti da dođu i da se ne bi pravila masa, ići će se od stana do stana. Ovi ljudi koji su sa oružjem, to je pratnja, a ovo su članovi izbornih komisija koji nose, naravno, kutije i one dolaze na stanove gde ljudi treba da glasaju da ubacaju u to kutiju. Ovi su samo obezbeđenje, jer se zna da postoje spiskovi, da postoje likvidacije i tako dalje. I njihov je zadatak da obezbede članovi izborne komisije i one ljudi koji će da glasaju. To je jedna stvar. Druga stvar, ljudi nisu došli u neke centre kao što se to uvek dešava u školama, u nekim velikim centrima gde se velika masa ljudi okuplja, jer je naravno izvršena procena i zato se mnogi pojavljuju u drugim mjestima, to su male grupice ljudi i sve to Zapad prikazuje da su to sve ljudi koji su dovezli Rusi sa Krima, iz Rusije, da su to ljudi koji su naterani i tako dalje. Dakle, oni ne priznaju apsolutno da je to nešto što je objektivno i što je realno. A Rusi su opet sa svoje strane napravili pametnu stvar jer su oni pozvali, po mojim informacijama je trebalo da bude skoro 200 međunarodnih posmatrača, ne znam šta je sada, ali to je ono što sam ja, što su meni govorili. I to je jako bitno, to su posmatrači koji su došli iz svih država, kažem, iz Srbije ima 10-15 ljudi, iz mnogih država, čak i tih istočnih država. I sad pazite, oni će da kažu da oni to ne prihvataju. Naravno, ti posmatrači, imate ih iz zapadnih država koji već komentarišu pozitivno sve to što se dešava, u uslovima u kojima je to organizovano, da je to sve u skladu sa tim normama, koliko je to moguće kada znate da možda vam doleti raketa. Ali znate šta je nevjerovatno u celoj toj priči? Znači, oni su obezbedili posmatrače, da ne govorim to što je se na Kosovu dogodilo, da to nije uopšte postojalo, ali čekajte, ako oni govore i nama, jeli šalju posmatrače, dajte da mi pošaljemo jedno 200 međunarodnih posmatrača da vidimo kako su oni Trumpa birali, kako se bira Biden. Vi ne smete po njihovom zakonu izbornoj jedinici američkoj da priđete za ne znam koliko stotina metara i tako dalje, možete da budete uhapšeni. I to je ta demokratija o kojoj nama pričaju. Pa eto, neka nas puste da mi budemo posmatrači, da vidimo kako će biti njihovi ovi izbori organizovani ako im ovi izbori ne odgovaraju. Znači, njima ne odgovaraju samo oni izbori koje oni ne kontrolišu apsolutno. Ove izbore oni ne kontrolišu, kaže malo Rusi su zaboravili da ih nešto pitaju, neće ih ni pitati, naravno, niti će to imati utjecaja na njih.